na jednom neka džungla u kojoj su srećno živele razne životinje. Njima je vladao hrabri i mudri lav.
slobodna. Čujete me, drage moje životinje, ja mislim da bi ta kraljevska kruna trebala da pripadne meni. Ipak sam ja vuk i za mnoge sam strah i trepet. Kumario, donesite mi tu krunu, da vidim kako mi stoji. Kuče, pomeri njušku! A, njušku da pomeri, evo, sad ću. Ona zamku postavila.
vi životinje, dragi, pa pogledaj novog ovdje majmu na kraju, koji je zakupao zbog banana. Šta vi mislite, da li može on da vlada nama? Ne! Želiš mi slobodu? Želim, želim! Onda mi daj krunu! Evo ti kruna, kumalio! Šta će mi? Ha! Tako, dobila sam krunu! Tako je tako, kumalio! Ne može majmun da vlada nama! On zna samo dobro da skače i da nas zasmejava, ali on mudrosti nema, pameti nema i ne zna da vlada. A mi moramo da pronađemo nekog hrabrog i mudrog vladara, kao što to nekada beše naš stari dobri kralj Lav. E, da je tu naš stari dobri kralj Lav, sve bi bilo drugačije, sve! Vuče, ajde da si igramo! Ma neću s tobom da si igram! Šta hoćeš, ja da si igram s tobom, koji si ti djavo ovdje? Neću više, nisi glavni, nisi više kraj. Ajde u zdravlje, zdravo, neću da te vidim više. Pa što se građaš? Pa da ću ja tebi, da se građaš, ajde u meru. Kralj svih životinja i ova kruna pripada meni!